u prvom, ja mislim u toku sledeće nedelje, bit će nešto manje od 5000 doza. Naši prvi prioriteti što smo se dogovorili, odnosno što je Institut za javno zdravlje Batut odredio, a to su naši ljudi u staračkim domovima. Znači, to su ljudi kojima je neophodno prvo da damo vakcinu, da oni se ne razbole, da njihove živote sačuvamo, jer su njihove šanse najmanje ako se zaraze. Donete su mere, vikend ostaje kao što su bila prethodna dva vikenda, mislimo da to daje rezultate, ali da taj rezultat nije onakav da bi mogli u ovom momentu da popustimo te mere. Ja molim samo građane za strpljenje i za razumevanje da nije ovo nečiji hir ili bilo šta, ovo sve radimo da bi pokušali da sačuvamo zdravstveni sistem. Zašto ovo radimo? Da znaju građani Srbije. Imamo ogroman pritisak u zdravstvenom sistemu za mesta za intenzivnu negu gde je neophodno da pacijenti primaju kiseonik. Da bi građani razumeli kako stoje stvari. Mi imamo 4 pogona. Jedna je od retkih zemalja u regionu, nisam siguran da ima još neka zemlja, 4 pogona za pravljenje tog medicinskog gasa i medicinskog kiseonika, što smo mi uradili u prethodnih par godina, nismo mi znali da će se pojaviti korona, ali smo molili te ljude iz Mesara da naprave te pogone ovde, pa da se tu puni kiseonik, pa da ide za ceo region. Imamo 4 pogona koja rade 24 časa. I to je maksimum. Mi više od toga ne možemo da dobijemo i ne možemo da proizvedemo kiseonika. To je jedna stvar. Druga stvar, sistemi kojima prolazi taj kiseonik su preopterećeni. Nisu napravljeni za toliki protok. Treća ili četvrta stvar, da bi se jedna cisterna koju vidite u kojoj je kiseonik pored neke bolnice, recimo, a morate takve dve cisterne da imate u Batajnici. Sutra ćemo biti u Kruševcu, imat ćete tu jednu cisternu. Da bi se jedna cisterna napravila minimuma da se radi u 3 smene, je 3 meseca. Više ih na svetskom tržištu nema.